Poštovani gledaoci, dobar dan. Ovo je Hronika nacionalnih manjina. Moje ime je Nataša Obračević, a u nastavku možete pogledati. Ministarstvo uputilo poziv pripadnicima nacionalnih manjina da se upišu u poseban birački spisak. Predstavljen promotivni spot "Svi mi zajedno činimo Srbiju". Današnji gost Hronike je Borče Veličkovski, predsjednik Nacionalnog saveta Makedonske nacionalne manjine. Obeleženi jubilarni dani uz Dina. Počinje izgradnja Mađarskog kulturnog centra na Paliću. Održana tradicionalna manifestacija Sabor na Kadibogazu. Mađari iz Temerina proslavili Ilindan. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave pozvalo je pripadnike nacionalnih manjina koji ispunjavaju opšte uslove za sticanje biračkog prava u Republici Srbiji da se upišu u poseban birački spisak i time steknu pravo da biraju i budu birani na izborima za nacionalne savete nacionalnih manjina koji će biti održani u novembru ove godine. Za upis u birački spisak neophodan je lični zahtev građana, što praktično znači da bez ličnog angažmana pripadnika nacionalnih manjina u čitavom procesu ta prava neće moći da budu ostvarena u punoj meri. Birači se upisuju na posebnom obrascu koji u pisanoj formi podnose opštinskoj, odnosno gradskoj upravi prema mestu boravišta. Zahtev se podnosi prema mestu prebivališta ili mestu boravišta za interno raseljena lica. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave podsjeća da od broja upisanih u posebne biračke spiskove zavisi da li će predstavnici nacionalnih saveta biti birani na neposrednim ili elektorskim izborima. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave predstavilo je 25. jula promotivni spot u okviru informativne kampanje o novinama kojima se unapređuju položaj i prava pripadnika nacionalnih manjina u Srbiji. Pripadnici 20 manjinskih zajednica koji imaju formiran nacionalni savet pozivaju se da izađu na predstojeće izbore kako bi kroz legitimno izabrane predstavnike saveta mogli da ostvare zakonom garantovana prava. 13% naših sugrađana su pripadnici nacionalnih manjina. Nazivi naselja, ulica i trgova na jezicima nacionalnih manjina. Upis imena u javne evidencije na jeziku i pismu nacionalne manjine. Jer gradimo društvo jednakih mogućnosti. Ove godine birate članove svog nacionalnog saveta, jer oni su vaš glas. Svi mi zajedno činimo Srbiju. Gost današnje Hronike je Borče Veličkovski. Gospodine Veličkovski, dobar dan i dobrodošli u Hroniku. Bolje vas naša, hvala na pozivu. Makedonci širom sveta će 2. avgusta proslaviti jedan od najznačajnijih praznika. Možete li nam reći nešto više o Ilindenu, kao i značaju koji ima za makedonsku zajednicu u Srbiji? Pa kao što je poznato, Ilinden je naš najveći nacionalni praznik. Mi ove godine praktično slavimo i jedan jubilej, 115 godina od Ilindenskog ustanka koje se desilo 1903. godine u Kruševu kada je napravljena prva Kruševska republika. To je ta naša iskonska težnja za slobodom. Mi smo kao makedonski narod, slobodarski narod, što želimo naravno svim narodima i mukotrpno smo se izborili za to nešto što se zove sloboda. Jedan od segmenata istorije vrlo bitnih je upravo Ilindenski ustanak, kao što sam rekao, koji se desio pre tačno 115 godina. Međutim, mi slavimo i drugi Ilinden koji se desio 44. godine zasedanjem Asnoma, znači to je na nivou Republike Makedonije isto što je bio Avnoj za Jugoslaviju, tako da ove godine 64. godine od zasedanja Asnoma i spajamo ova dva praznika u jedan veliki nacionalni praznik Ilinden. Prema popisu iz 2011. godine u Srbiji živi nešto manje od 23.000 Makedonaca. Najveća koncentracija je u Južnom Banatu, gde se makedonski jezik sa elementima nacionalne kulture izučava u osnovnim školama. Koliko je važno za nacionalni identitet da se ne zaborave koreni i tradicije predaka? Pa vrlo je važno. Vidite, mi kao nacionalni savet Makedonske nacionalne zajednice ili svi ostali nacionalni saveti kao zastupnici svojih nacionalnih zajednica i manjina imamo pre svega zadatak da očuvamo identitet kroz 4 poverene nam oblasti. U tom pravcu jedna od najbitnijih zadataka je, da tako kažem, očuvanje identiteta kroz kontinuitet. Kontinuiteta ne može biti
ukoliko ne radimo sa najmlađim pripadnicima naše nacionalne zajednice. U tom pravcu mi dajemo jedan, da tako kažem, prioritet upravo toj četvrtoj oblasti, oblasti obrazovanja, jer smatramo da bez podizanja nivoa svesti, bez obrazovanja u tom smislu upoznavanja svog maternjeg jezika ne može da se očuva ni identitet. Možemo li očekivati da će izmene i dopune manjinskih zakona koje su usvojene u junu doprineti poboljšanju ostvarivanja prava nacionalnih manjina u Republici Srbiji? Mi smo kao Nacionalni savjet Makedonaca aktivno učestvovali kroz rad koordinacije upravo u, da tako kažem, kreiranju ovih novih izmena i dopuna zakona o nacionalnim savjetima, ali i zakona o pravima i slobodama nacionalnih manjina u Republici Srbiji. Moram da kažem da je to jedna vrsta procesa koja konstantno teži ka tome da bude najbolja u datom trenutku. Moje mišljenje je da ima još uvek dosta da se radi na unapređenju zakonskih akata, da je u ovom trenutku ponuđeno ono što je najbolje ili što se moglo najbolje i nekom vrstom konsenzusa i razgovora sa svim nacionalnim savjetima da se napravi kao dokumenta. Tu ima dosta nekih izmena koje odgovaraju onome što smo mi tražili kao model uređenja, ali još uvijek nije po meni, nisu dorečeni svi elementi. Pre svega mislim da nisu do kraja rešeni statusi nacionalnih saveta, uređeniji su u odnosu na prethodni zakon, nisu definisani najjasnije do kraja, ali kažem, to je sve proces. Država imala zaista jednu najbolju nameru da zajedno sa nama dođemo do dokumenta koji će biti upotrebljiv u ovom trenutku. Znači, govorimo o našim nadležnostima, našim ovlašćenjima, također govorimo o tome da smo mi institucije koje u jednom segmentu liče na institucije najvišeg državnog ranga, u drugom segmentu više ličimo na udruženje građana. Tako da ta ravnoteža još uvijek nije napravljena, ali kao što sam rekao, proces je ono što je jako bitno, je da smo napravili korak u tome da se na neki način depolitizuju nacionalni savjeti, što je bila težnja svih nacionalnih savjeta, i danas, ako ništa drugo, barem u zakonu imamo odrednicu koja to preciznije objašnjava. U narednom periodu nas očekuje raspisivanje izbora za predstavnike nacionalnih savjeta. Prema najavama iz Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, izbori će biti održani u novembru. Koji su planovi u narednom periodu i kako se spremate za predstojeće izbore? Pa mi se spremamo kao i svaki put. Prema trenutnom stanju stvari, Makedonski nacionalni savjet će se birati ponovo na elektorski način. Vidjet ćemo, ima još vremena, mi pokušavamo da upišemo dovoljan broj pripadnika u poseban birački spisak kako bi zadovoljili taj uslov da idemo na neposredne izbore. Međutim, kako je trenutna analiza, Nacionalni savjet Makedonaca, Nacionalni savjet Hrvata, Crnogoraca i Roma će najvjerojatnije ići na elektorski način izbora. Mi tu tek planiramo određene razgovore i sa Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave. Mi smo pokrenuli jedno pitanje na posljednjem Republičkom nacionalnom savjetu kojim je predsjedavala premijerka Ana Brnabić, gde smo u direktnom razgovoru sa ministrom Ružićem razgovarali i o načinima i mogućnostima overe potpisa, obzirom da od 2017. overu potpisa mogu vršiti samo javni beležnici ili notari, što malo otežava proces. Do sada su to radili opštinski radnici ili matičari. Imamo neke nedoumice oko samog plaćanja, pošto zakon kaže da su potpisi oslobođeni taksi, oko mogućnosti da notari izađu i ona najudaljenija mesta, obzirom da Republika Srbija ne raspolaže velikim brojem notara. I često se pominje pitanje da li su demokratski ili bolji neposredni izbori ili elektorski izbori. Zakonodavac je dao dve mogućnosti. I elektorski i neposredni izbori su izjednačeni u zakonu. Čak, evo, dao bih jednu paralelu. Ukoliko Romski nacionalni savjet bude išao na elektorske izbore, oni će morati da prikupe ili da overe 25.000 potpisa kako bi mogli da završe ciklus. Što je otprilike 2-2,5 puta više nego na parlamentarnim izborima za dobijanje jednog člana parlamenta kao najvišeg organa, zakonodavnog organa Republike Srbije. Tako da mislim da tu još uvijek ima nekih elemenata koji treba da se dorade, ali mi naravno imamo i uživamo podršku i razumevanje države, i ja se nadam da će i ovi izbori da proteknu u jednom najboljem svetlu kao i prethodna tri
ciklusa. Mi se, naravno, pripremamo pre svega tako što obaveštavamo naše pripadnike o svim nekim pravima i o jednoj bitnoj kategoriji, a to je da na neki način, kao što državni sekretar gospodin Ivan Božnjak reče, još uvek nisu nacionalni saveti prepoznati kao organi, odnosno kao institucije, kao državni predstavnici od strane šire javnosti. Tu moramo svi zajedno da poradimo, a mislim da će to na najbolji mogući način da se reši tako što će se u jednom trenutku izvršiti depolitizacija. Jer znate kako, kada mi kroz jedan naš rad napravimo jednu infrastrukturu ljudi u proteklih 15 godina, koliko nacionalni saveti postoje, to ume da bude primamljiv kolač za mnoge druge elementi i faktore koji bi na neki način da taj miraz, ajde tako da ga nazovem, uzmu, ne shvatajući da je taj miraz ili taj socijalni kapital koji bi neko da pretvori u politički kapital izgrađen od strane ljudi u bilo kakvom segmentu, ukoliko se određeni ljudi povuku, onda toga više nema. Mi apelujemo na to da nacionalni saveti budu i ostanu ono što jesu, a to su ipak stručne organizacije, organizacije koje imaju manjinsku samoupravu, ali koji jedino imaju ideju da štite nacionalni identitet, a ne da se bave politikom. U kojoj meri postoji zanimanje u makedonskoj zajednici, naročito među mladima, za angažovanje u radu nacionalnog saveta i da li će se to videti na izborima u novembru? U našem nacionalnom savetu će se videti na izborima u novembru. Mi smo počeli u poslednje vreme, poslednjih nekoliko godina, izuzetno da polažemo na to da privučemo što više mladih u proces. Kao što sam rekao, to je proces koji neprestano traje. Naš neki prosek trenutno je negde oko 50 i nešto godina. Međutim, ono što je problem i u ostalim nacionalnim savetima, ne samo u našem, je to što živimo u vremenu kada prosto još uvek ekonomski nismo dovoljno jaki. Mladi ljudi su u tom segmentu zainteresovani, što je potpuno prirodno i normalno, da nađu posao, da nađu ekonomsku sigurnost, da stvaraju porodicu, da zasnuju dom. I u tom pravcu, kada sve to imaju kao cilj, vrlo teško se odlučuju da dodatno rade i na problemima svoje nacionalne zajednice, ali na nama je da ih animiramo, na nama je da ih na neki način uvedemo u proces i mene raduje što je sve veći broj pripadnika mladih u makedonskoj nacionalnoj zajednici zainteresovano da se odazove na taj naš poziv. Ja se iskreno nadam i uveren sam da ćemo u ovom procesu imati jedan solidan broj mladih. Možete li nam reći nešto malo više o izdavačkoj delatnosti Nacionalnog saveta? U okviru rada Nacionalnog saveta, kao što je poznato, jedan određeni broj nacionalnih saveta koji imaju sedište na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine uživaju to pravo da imaju svoje novinsko-izdavačke ustanove. Naša novinsko-izdavačka ustanova se zove Makedonski informativni izdavački centar, već je na široko poznata u Srbiji i u okviru nje se izdaju noseći časopis Makedonska Videlina. Međutim, ono na što smo možda najponosniji je segment dečeg časopisa Dzunica ili na srpskom Duga, koji tradicionalno izlazi kao mesečnik u dodatku Makedonske Videline, a angažovanjem našeg društva novinara MakInfo i aktivista, ljudi koji se nalaze u tom društvu, udruženju novinara, od pre 7-8 meseci Dzunica izlazi kao samostalni časopis, što je vrlo bitno i što povezujemo sa segmentom obrazovanja, jer evo, uspjeli smo da u toku ovog prethodnog mandata sa dve škole gde se izučava makedonski jezik sa elementima nacionalne kulture, to povećamo na 8 škola, što je nekoliko stotina procenata, da tako kažem, više, i očekujemo taj napredak. Vrlo nam je bitno da taj časopis Dzunica nastavi sa izlaženjem i naravno u okviru novinske izdavačke ustanove, pored tromesečnika časopisa za kulturu, umetnost, Videlo, imamo jedan bogat izdavački opus. Naime, u proteklih 10 godina smo izdali ili objavili preko 100 izdanja, što pisac iz Republike Makedonije, što pisac iz Republike Srbije, što je jedna, da tako kažem, impozantna brojka. Gospodine Veličkovski, hvala što ste govorili za Hroniku nacionalnih manjina. Hvala vam. Kulturne aktivnosti, promocija knjige, susreti pesnika i festival poezije Putevi Klasija
obeležili su 10. jubilarno izdanje Dana Uzdina. U rumunskoj kući u Uzdinu je 11. jula održana izložba narodnih nošnji u organizaciji Udruženja žena Bakice. Povodom Dana Uzdina i mi smo uzeli učešće na ovoj manifestaciji sa našim lutkama koje su obučene u 8 vrsta nošnji. Sve su različite za svaki uzrast, da kažem, drugačije su. I imamo i slike, na slikama su isto obučeni u nošnje. Gospodin Vasa ima slike koje su mnogo starije iz davnih vremena i sad može da se uporedi kako je došlo do promjene, ali uglavnom ostalo je baza, osnova je ista. Samo s vremenom se sve menja, pa sad su malo drugačije i boje i materijali i sve, ali isto je kao što je nekad bilo, znači da u Uzdinu se ovo jako puno nosilo. To je bila svakodnevna nošnja, a ove su svečane, tako da imamo i možemo još da nađemo koje nismo obukli pa da se vidi koliko vrsta ima. Organizator ove tradicionalne manifestacije koja se bavi očuvanjem kulturne baštine Rumuna je književno društvo Tibiskus iz Uzdina. Svečanim potpisivanjem ugovora o gradnji u septembru će početi izgradnja Mađarskog kulturnog centra. Investicija se realizuje kao deo prekograničnog IPA projekta Mađarska-Srbija u okviru projekta Raznobojna saradnja. Jedan od glavnih ciljeva IPA projekta Raznobojna saradnja jeste osnivanje srpskih i mađarskih kulturnih centara u Morahalumu i Paliću, kao i razvoj sveobuhvatne kulturne strategije za ceo pogranični region. U planu je pokretanje online centra za informisanje i vesti na oba jezika, kao integrisanje Novog Sada, buduće evropske prestonice kulture, u kulturni i turistički život pogranično mađarsko-srpskog regiona, navela je zamenica gradonačelnika Subotice Timea Horvat. Nakon završetka izgradnje kulturnog centra, u okviru projekta će se realizovati 48 kulturnih događanja, 3 trodnevna međunarodna festivala, 6 tematskih izložbi, kreativne tematske radionice, književne večeri i ostalo kulturna povezivanja, tematske radionice sa ostalim kulturnim povezivanjima, stručna predavanja i 3 pozorišna performansa. Cilj ovih programa koji će se realizovati u okviru ovog projekta jeste da naši susedi znaju šta se dešava i na Paliću u Mađarskom kulturnom centru, da upoznaju naše programe i da posećuju naše predstave. Isto tako, sa druge strane granice ćemo mi imati mogućnost da upoznajemo njihova kulturna dešavanja. Predsjednica Skupštine mesne zajednice Palić Marta Dobo istakla je da je gradnja jednog ovakvog centra san Subotičana već 10 godina, budući da se u više od 11 sekcija mnogo dece bavi raznim kulturnim aktivnostima, a za to im je uvek nedostajao adekvatan prostor. Jako je veliko interesovanje da se i druge sekcije otvore i da se krenu sa radom. Međutim, kao što znate, prostora nemamo. Mi jedino koristimo zgradu mesne zajednice. Imamo dobre kontakte i sa osnovnom školom Miroslav Antić i kod njih možemo ponekad da uđemo i da ostvarimo neke probe. A naravno i sa Deo Park Palići imamo dobru saradnju. Ali ja mislim da ovo što će biti i blizu škole, to će još doprineti toga da naša deca ne lutaju, nego da budu jedan tim i da imaju mesto gde da očuvaju ono što su dobili od naših predaka. IPA projekat Raznobojna saradnja trajeće 36 mjeseci i vredan je 3,7 miliona evra. Vodeći partner na projektu je Evroregionalna razvojna agencija iz Segedina, a ostali partneri na projektu su Pokrajinski sekretarijat za regionalni razvoj, međunarodnu saradnju i lokalnu samoupravu, kao i gradovi Subotica i Novi Sad. Na graničnoj liniji između knjaževačkog sela Novo Korito i bugarskog sela Salaš u periodu od 20. do 22. jula održan je 18. sabor na Kadibogazu. Ovu privredno-turističku manifestaciju, osnovanu 1925. godine, obnovile su pre 18 godina bratske opštine Knjaževac i Belogradčik i od tada je zajedno organizuju. Dok traje sabor, otvara se granica na Kadibogazu, a za prelazak je potrebna samo lična karta. Posetioci na jednom mestu mogu uživati u gastronomskim specijalitetima iz Bugarske, kao i u bogatom kulturno-umetničkom programu.
Sabor je započeo službom crkvenih velikodostojnika Srpske i Bugarske pravoslavne crkve, koji su blagoslovili samu manifestaciju i njene posetioce. Prisutne su pozdravili predstavnici opštine Belogradčik i Knjaževac, koji su istakli da je ova manifestacija od izuzetne važnosti i da će otvaranje graničnog prelaza doprineti još boljoj ekonomskoj saradnji dveju zemalja. Danas ovaj sabor za opštinu Knjaževac znači mesto okupljanja i podsećanja na tradiciju, ali se nadam da će u narednim godinama ovde zaista i doći do toga da otvorimo granični prelaz, da pružimo mogućnost žiteljima i naše opštine i Belogradčika, ali i svim drugim građanima da i na ovom mestu uđu iz Republike Srbije u Bugarsku i obratno. Ovogodišnji sabor na Kadibogazu bila je prilika za uručenje prigodnih priznanja pojedincima, koji su minuli godina dali ogroman doprinos očuvanju i unapređenju ove manifestacije. Više od pola miliona građana koji su u proteklih 18 godina posetili sabor govore u prilog opravdanosti da se na ovom mestu konačno izgradi međudržavni granični prelaz. Ilindan je zavetni praznik koji Temerinci proslavljaju u znak sećanja na strašno nevreme sa gradom i požarom u kojem je uništen deo sela davne 1853. godine. Pre 165 godina meštani su se zavetovali da će na ovaj dan odmarati od radova, slaviti i zavet preneti na mlađe generacije. A temeriniek ősei a sorozatos természeti csapások miatt fogadalmat tettek arra, hogy Illés napján munkaszüneti napot tartanak. Az ünnepség már hagyományosan a menettel kezdődik, amelynek élén a lovasok vonulnak. Nagyon-nagyon jó érzés igazából, mi vagyunk elől, minket meglátnak az emberek, sokan nem is foglalkoznak, nem látnak ilyen sűrűn lovakat, akkor ez nekik attrakció, tetszik, úgyhogy szeretünk elől menni. Nagyon nagy örömet jelent az én számomra. Nagyon örülök, hogy ilyen sok helyen szoktunk sétálni, meg táncolni. Az idén több, mint 500-an kísérték az új kenyeret az ünnepi misére. A helyi civil szervezetek minden évben fogadják Temerin magyarországi testvérvárosainak képviselőit, de idén János Halma Móra Halom és Jászapáti mellett Győrasszonyfáról, Terézvárosból, Sárszentlőrincről és a romániai Ótelekről is érkeztek vendégek. Az Illésnapi ünnepkör hazahívja azokat is, akik elhagyták szülővárosukat. És nagyon megérezzük az elvándorlást, sokan elmentek Temerinből, de hiszem az ünnep se a világi része, se az egyházi része nem veszett a varázsából, nem csorbult. Ez a temerini élni akarás, a makacság, ez visz bennünket előre. Az egyhetes rendezvénysorozat 15 helyi magyar civil szervezet példamutató összefogásával jött létre. A hosszú tradíció önmagát minősíti, és ennek a tradíciónak a fönntartása pedig azokat az embereket minősíti, akik évek hosszú során dacolva minden nehézségnek újra és újra neki fognak, hogy ünnepet csináljanak az Illésnapból. A sokadalomban, a vásártéren péntek este ünnepélyes keretek között megszegték a felszentelt kenyeret. A rendezvény hajnalig tartó mulatozással ért véget. Poštovani gledalci, pratili ste još jedno izdanje Hronike nacionalnih manjina. Podsećamo pripadnike nacionalnih manjina da iskoriste svoje pravo i da se upišu u poseban birački spisak za predstojeće izbore za predstavnike manjinskih zajednica koji će se održati u novembru ove godine. Pozivamo vas da ove i mnoge druge sadržaje pogledate na portalu minoritynews.rs. Hvala na pažnji i vidimo se za nedelju dana.